Dobrodošli na domaći recepti.net. U današnjem videu pripremamo cheesecake od jagode. Sastojci za koricu koji su nam potrebni: 300 g mlevenog keksa, 100 g margarina ili maslaca i oko 100 ml mleka. U jednu veću posudu istrešćemo keks, a zatim ćemo dodati otopljeni maslac ili margarin, pa ćemo sve zajedno promešati. Ovoliko smo mešali da bi nam sav suvi keks došao u dodir sa maslacem, a zatim ćemo usuti mleko i opet ćemo isto tako dobro promešati. Ovu koru možete da pravite na dva načina, samo da dodate maslac, onda ćete dobiti onu hrskavu podlogu. Ukoliko dodate mleko, podloga će biti nešto mekša i onako kremastija, sad zavisi ko šta voli. Pošto smo izmešali i sjedinili, na tacnu smo stavili kalup prečnika 26 cm, pa ćemo ovaj keks utisnuti u kalup. Vodimo računa da nam sve otprilike bude fino jednako ravno i da nam ovi rubovi budu popunjeni. Završili smo ravnanje, ostavljamo u frižider ovu koru dok napravimo fil. Sastojci za beli deo fila su nam 500 ml zaslađene biljne slatke pavlake, 400 g krem sira, znači bilo koji je neslan, i 100 g šećera u prahu. I sad ćemo odmah praviti taj deo fila. U jednu posudu stavljamo krem sir, i dodajemo šećer. Zajedno ih mutimo. Zatim posebno mutimo slatku pavlaku. Zatim dodajemo ovaj umućeni krem sir. Sad obavezno od dole promešajte, jer ovdje dole ostane neumućene slatke pavlake. Ovaj fil se dosta dobro steže, pa ako ga malo duže mutite, on može da bude malo tvrđi. U tom slučaju slobodno uspite malo mleka i ponovo umutite i on će postati fino kremast. Pošto smo izmešali, odmah ćemo taj fil naneti na koru. Opet naravno sve raspoređujemo. Guramo prema dole ovaj fil kako ne bi bilo rupa od vazduha. Pošto smo poravnali, ovaj rub možemo srediti papirnim ubrosom i nosimo u frižider opet. Za treći deo, tačnije žele, potrebno nam je 400 g jagoda, 4 pune kašike kristal šećera, 10 g želatina i oko 100 ml vode. Jagode ćemo oprati, skinuti im peteljke i samleti ih. Pošto smo samlili jagode, znači da se dobije kaša, dodajemo šećer i stavljamo na vatru da provri. Vatra nam je trenutno na najjačem. Kad bude provrilo, smanjit ćemo. Sačekamo da provri. Za to vreme u jednu malo veću posudu stavit ćemo želatin.
i sipat ćemo otprilike 50 ml vode. Ja sam ovdje sipala 100 ml vode, da se ne pitate zašto mi je ostalo. Mislila sam da će mi jagode imati malo manje soka, pa ću trebati da dodam, ali jagode su imale sasvim dovoljno, pa to nije potrebno. Tako da mi ovih 50 ml vode ostaje. Sačekamo da želatin nabubri i da nam jagode provre. Pošto je lagano počelo da nam vri, smanjit ćemo temperaturu otprilike na neku srednju. Ovdje je bilo na 5, stavit ćemo na 3, da kad nam počne jače da vri, da nam ne iskače napolje. Pojačali smo temperaturu malo više, zato što sad na ovoj troci stvarno polako nam se kuva. Trebalo bi malčice brže. Šećer i jagode su nam kuvane i skidamo ih sa vatre. Zatim u ovaj želatin dodajemo nekoliko kašika da bi se ovaj želatin otopio. Znači ne morate posebno da ga otapate, samo dodate ovog vrućeg fila i promešate. Ako otapate posebno, onda zagrevate u mikrotalasnoj ili na pari, na laganoj vatri, da se samo ove kristali otope i da postane tečan. Ovo vam je jedan od najboljih postupaka da vam želatin uspe. I sad sve istresamo nazad u šerpu. Nemojte kašikom mešati u ovakvim šerpama. Sad nam je ovaj žele gotov. Ostavljamo ga da se hladi, jer ga nećemo ovako vrelog nanositi na onaj fil, nego ćemo sačekati da se on prohladi. Pošto nam se ova masa od jagoda prohladila, tačnije skoro se ohladila, ona je tu negde sad između mlaka i topla i počela je polako da se zgušnjava, mi ćemo je sada istresti preko ovog belog dela i to lagano. Ja obično ovako nešto podmetnem i idem u krug kako ne bi napravila slučajno neku možda rupu u ovom belom delu. Lagano ćemo razvući. A zatim prodrmati. Pa okrenemo. Ovako će vam se najbolje svuda izjednačiti. Nosimo sada tortu, otprilike najmanje 4 sata u frižider, a najbolje je preko noći. Pošto nam je torta odstajala i dobro se ohladila, ostalo je još da skinemo ovaj obruč. Ja sam sad gledala u nekim kineskim, a možda su to bili japanski videi, da oni ovaj okolo obruč zagreju fenom, da bi on lakše sišao i da bi ta ivica bila perfektno ravna. Njima to uspeva, a mi ćemo sada to da testiramo. Sad ćemo da vidimo. Pa, žele se lepo odlepio, ali je meni ostalo tu malo vazduha. Vidite, kad budete znači stavljali ovaj beli deo, morate dobro da pritisnete. Ja sam mislila da sam dobro pritisla, ali je ipak ovdje ostalo malo tih praznih delova. To možemo popraviti nožem. Mada može i ova spatulica. To je sad baš ako hoćete da vam bude sve onako precizno okolo. Malo ćemo samo staviti šlaga, šlag krema, slatke pavlake, bilo čega. I naravno jagode. I naša torta je spremna za posluženje. Tortu ćemo sad iseći i poslužiti. Ako želite lepe rezove,
Nož posle svakog sečenja obrišite. Malo podignemo ove rubove da nam lopatica lakše prođe zbog ovog prvog parčeta. I naš cheesecake je poslužen. Prijatno!